To ti je kolektivna katarza, zvana kakanje. Jedna mala kamera, jedna mala gitara i mnogo interesantnih ljudi. Dan ko dan. Dobar dan, dobri ljudi, ja sam Danko Rabrenović. Ovo pored mene su ostaci Berlinskog zida, a negde iza zida živi Karla Hajman. Ćao! Naučnica, kantautorka i science slamerka. Deset dan, ajde. Ćao. Si dobro? Ajde, ja sam super. Rođena je u Beogradu, odrasla u Kotoru, a studirala je biotehnologije u Padovi. Nakon diplomskog i master studija odlazi na doktorat u Štokholm. Međutim, ljubav prema muzici bila je jača. Napušta univerzitet i seli se u Barcelonu gde svira na ulici. A pre 8 godina skrasila se u Berlinu. Meni je Berlin dom, znači od kad nema juge, ja ne znam ni da kažem odakle sam, pošto moja porodica toliko izmešana, a i van granica Jugoslavije, tako da nemam pojma, ovo je jedino mesto koje je toliko izmešano ko što je juga bile, ko što sam ja, da mi je ono, ja sam odavde. Danju Karla iz svog home office-a radi za farmaceutsku industriju. Proučava molekule, receptore i druge meni nedokučive stvari, a noću pod umetničkim pseudonimom Stereochemistry ima jasan cilj. Pa na engleskom to je bilo anal plug, za nemačkom štoki maš, a na našem predrasude. To ti je, znaš, ona motka u guzici koju čovjek nosi, onda shvata sebe preozbiljno i tako vodi jedan jadan tužan život. E, tu motku treba izvući da sva ona sranja koja čovjek nosi u sebi mogu da izađu napolje. E pa idemo i mi malo napolje u šetnicu kroz Kreuzberg, pitoresknu berlinsku četvrtu koja živi puno stranaca i hipstera. Ja se možda oblačim kao hipster, ali nemam tu religiju da sve mora da bude ono woke i politički korektno. Oni su smrt satire. Karla na svojim science slam i muzičkim nastupima živi upravo od satire i humora. Inspiraciju uvek nalazi u obližnjem parku Görlitz, u kojem je bila i njena prva berlinska bina. Možeš sa što radiš u ovom parku, stvarno, no možda dođeš sami da pišeš svoje pesme kod neke autističara, možeš sa porodicom da se zabavljaš, možeš da kupiš travu, možeš zašto stvarno. A možeš jednostavno i da sedneš i da slušaš Stereochemistry live. Pa ba pam pa pa para pam na ra ram ba pam ba pa pirim pa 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 para pam na ra ba you dream or are you real and A kad se Karla zaželi rodnog Beograda, dođe na ovu platformu na reci. Znaš, ja sam tamo odrasla na blokovima kraj Save, pa mi tako nekad zafali. A nema baš nešto puno keja ovdje da se šeta, tako ja dođem na ovu platformu i doručku. Danas umjesto doručka, pesma. Berlin, nisam mislio na Berlin, ja sam mislio na Berlin, sa Berlincima. Šetamo dalje nemačkom metropolom u kojoj zaista ima svega što srce poželi. Jedinstveni miks kultura, jezika, kuhinja i uvek je živo. Ali ne bi mi bili Balkanci, a da nam nešto ne fali. Fali mu more, fali sunce, fali proleće. To fali uglavnom. Šta nema u Berlinu proleće? Pa imaš ovako neku razvučenu ljigavu zimu do maja. I onda pukne leto. Do leta ćemo se još načekati, ali naši gladni stomaci ne mogu više da čekaju. Idemo u Ćevabdžinicu, stari most koju drži simpatični bračni par i Meri. Jesi spreman danas za pitu? Jesam. Kako je pitu? Odlično, vidiš da je nestala, isparila. Sve je bilo ukusno, a pošto je šefica Rija iz Dubrovnika, častimo je starom dalmatinskom pismom. Hvalile se Dubrovčanke, da su lipše nek Spličanke, ali sve ti duje, neće ni da čuje, ajme čaču mu ja. Ali sve ti duje, neće ni da čuje,
ajme čaču mu ja. Ali ja ne vjerujem to, ja mislim su Dubrovčanke najljepše. Šta kaže, suprug? Pa jesu, da nisu bili, bio ovaj birob iz drugog grada. Karla, puno ti hvala, bio je veličanstven dan u Berlinu. Hvala tebi, znaš kako je, dan ko dana. Ćao. Vidimo se. Ćao.